Zagrebanci. Dobrodošli ponovo u ekipu, kažem ponovo. Ovog puta čini mi se imamo malo, bar u startu bolji zadatak da vam poželim dobrodošlicu u prvu ligu, za koju smo se čini mi se najpoštenije izvorili. Ovde ekipa čini mi se da nije kompletna, neki nedostaju, bit će sigurno i novih igrača, neki će biti na probi, neki ovako odmah, ali kažem, bit će vremena, ajde da krenemo da radimo. Naravno, predstoji nam verovatno i razgovor sa mnogima od vas. Mi jesmo zakazali za danas ovu prozivku, ali mislim da ćemo imati sigurno prostora za razgovor. I ja se nadam da i kod vas postoji volja za daljom saradnjom. Čim smo vas pozdravili, znači što se tiče kluba, želimo da sarađujemo, pa se nadam da neke druge stvari neće biti prevelika prepreka da se dogovorimo. Znate ovu priču koja čini mi se da je u prošloj sezoni, posebno ovog proleća, bila pozitivna. Znači, želimo sve ono što smo već imali da zadržimo. Jedan korektan odnos prema treningu, još bolji odnos prema igri i da nastavimo sa dobrim igrama. To zna naša publika da ceni, da ste svi videli koji ste bili ovde i da pobeđujemo. Neće biti lako. Prošle godine, čini mi se, već unapred se znalo koje su ekipe ovako, uslovno rečeno, slabe i koje će ispasti. Sada maltene nema slabog protivnika u ovoj našoj ligi. Pa to ne znači da mi treba da sebe pocenjujemo. Znači, videli smo da mnogo toga možemo. Sa još nekim igračima koji će doći, mislim da ćemo imati opet dobru ekipu. Pa idemo napred.